od severa ka jugu, od istoka ka zapadu, kanjonima i rekama, planinama i jezerima. Vraćamo se našim korenima i prirodnim lepotama Srbije. Ja sam Miša Pajić, a ovo su moje priče sa vode. Mrak pada, a mi još imamo puta po priliču. Daleko smo. Dva smo na jednom od po meni najlepših jezera u Srbiji, jednom od najlepših, a to je Grliško jezero. Veoma čista, lepa voda, koristi za piće, grad Zaječar koristi i jako je lepa. Sad ćete da vidite, približavamo se brani i tu ćemo malo danas da pecamo. Obala gde pecamo trenutno je pusta sa možda jednim ribolovcem, obično je uvek puno za vikend, tako da ili imamo sreće ili ne radi riba. Stefane, gde si me doveo? Grliško jezero, jedno od najlepših jezera u Srbiji. Znači, jako čista voda, zelena, kristalno providna. Šta možemo da očekujemo od prilike od ribe? Pa, mi smo, kao što mi pričali danas, došli generalno na bodorku. Znači, period za bodorku, evo, to je kraj nekog oktobra. Tako da se nadamo, bodorci je sad od ribljeg fonda ima svega. Znači, ima bukvalno deverike, šarana, bodorke, klena po nekog, ima i peša i ove sitne bele ribe, ali znači ako je tu peš, nije tu riba. Ako je ovo... da, inače poznato je po tome da ima dosta krupnih riba kao što su deverike od 2, 3, 4 kg koji nisu baš nažalost česte na udici, ali ima krupne bodorke, u proseku krupne bodorke. Znači 3, 4, 5 kg bodorke za jedno lepo pecanje, 4, 5 sata bi trebalo da bude dobar ulov. Zavisi koliko se posvetiš i imaš ozbiljan pristup, ali uglavnom je to tako. Od grabljivica, som, smuđ. Svi kažu da ima štuka i bilo je nekih kolega koje ja znam da su pecali, ali mislim da to nije dovoljna neka koncentracija te ribe ovdje. Znači, da, nema dovoljno populacije. Pa sad, ti sad bacaš varalicu baš da pecaš štuku, mislim da je pre to varaličarenje nekog ili dubijskog ribolova na smuđi i som. A ima li bandar? Da, ima bandara. Ranijih godina je bio baš krupan bandar. Eno, vidiš tamo, znači imaš kameni deo. Druga obala je totalno drugačija od ove. Ovdje je pesak, fini mulj, tu je ta neka riba koju danas pecamo. Tamo u kamen su uglavnom krupne ribe, šaran, krupne bodorke i ostalo, ali što ne znači da ih nema ni ovdje, ali je tamo više grabljivice. Znači uglavnom se peca bandar, smuđ tamo. Ja mislim da sa dobrom hranom koju ćemo danas koristiti, to neće biti problem. Vidjet ćemo. I da ne gubimo vreme, ako slažeš da krenemo, sve spakujemo. Također, meni se mnogo peca. Ajde, idemo. Thank you.
kažem, ima samo jedna stvar koju više mrzim od ovoga, brate. Šta? Pakovanje. Stefane, na šta ćemo danas da pecamo? Evo ovako. Danas koristimo nešto što ja dosta... Vi ste sad došli bukvalno u sred faze testiranja, odnosno nadograđivanja prijeme za bodorku. I to se radi od strane tim MS Formula Bosch na ovom jezeru, jer je dosta bogato jezero bodorkom, kao što sam rekao. Znači, danas ćemo da koristimo prijeme za bodorku. E sad, moja standardna kombinacija koju ja pecam na bukvalno svakom jezeru, bari, reci, kanalu, bilo šta, pod uslovom da je sporo tekuća voda, su dve varijante. Ako biram ciljnu ribu, to je onda bottom competition za bodorku. Znači, lepljiva hrana za dno, tamna hrana, ima dosta konoplje, uljarica i svega ostalog što prije bodorci, pržene prezli itd. Tako da to koristimo danas. I to ćemo da koristimo u odnosu 1 prema Brim Concrete. Brim Concrete je moja omiljena primama, rađena po ugledu na jednu jako poznatu primamu svetske kompanije. I ona je namenjena za bukvalno sve vrste ribolova, ali danas ćemo da je upotrebimo za bodorku i po neku deveriku. Znači, razlog zašto ubacujem Brim Concrete u ovaj mix, a očekujem bodorku prvenstveno, je zato što u kasnim satima znao da se javi lepa deverika. Jasno. Pa ajde da iskoristimo da bude. Da, jasno. Što se tiče kombinacije kako ja pecam, ja uglavnom moju kedersku primamu mešam kao TTX, bukvalno u svakoj kombinaciji, i vidjet ćete, to ću da pokažem kako to dodajem u primamu. I koristim dosta zemlje, kao što smo pričali, tako da koristim ovu tešku zemlju za pecanje i bodurke i deverike, s tim što, pošto pecam sa dosta zemlje, uvek imam ovo kod sebe, to je aditiv, i u slučaju da, znaš, da pojačam ako se desi da nešto, ali bodurka pogotovo ovde voli izuzetno blagu hranu, zna da beži od jake hrane, a ima je krupna, najviše dođe na nešto što ne miriše previše. Što je neutralno. Neutralno, bukvalno da, i plus je na taj način malo izbegne druga sitna riba, tako da... Okej, ajde, kreni sa mešanjem i da krenemo s pecanjem. Ajde. Ajde ovako. Bottom competition jedna, bottom competition druga. Jedan brim na te dve. I na sve to 4 kg ove moje zemlje. Što se tiče moje primame, pošto znam o čemu se radi, i moje zemlje znam o čemu se radi, ja uglavnom primamu mešam na suvo zajedno sa zemljom, znači ne mešam posebno. Što se tiče zemlje, kad bi pecali standardno, za neki početak ja bi koristio ovde još plus 2 kg zemlje na ovu smesu, jer očekujem da se blago peca, odnosno da riba bude baš direktno tu. Tako da, a i Miša voli da baca hranu mnogo, pa da ne zafali. Tako, znači 2, 4, 6. 6 kg zemlje, 3 kg primame. I opet, to je dosta jako. Planiramo da koristimo male hranilice, jer mislim da nije potrebna mnogo primama da bi riba došla, tako da... Moj proces. Kederska primama. To ovako vodi navlažimo. Kederska primama je dosta sitna. I ova fluo boja, lepa, žuta, prirodna, će da da jako lep oblak iznad samog dna. Znači, u ovako tešku primamu sa teškom zemljom neće da stavlja trag na površini, nego na dnu. I onda, kao što kažu, jako polako i ravnomerno sve dodate. Naravno, treba tako, ali kad znate o čemu se radi i koliko šta treba, onda je rutina tu. Inače, treba blago dodavati i vode, i ovdje će trebati sigurno još dosta vode. Po mom iskustvu još sigurno 2-3 ove pune.
Ali za početak, TTX, odnosno u ulozi TTX-a danas ova kedarska primama neka odradi malo svoje, pa ćemo poslije da je sejemo. Idemo za podrku. I Deveriku. I babušku. I Šarana. I sve. Samo što su biti. Što ja to ne uvijek Šaranić? Prilikom sondiranja ja sam izmarkirao neku daljinu od nekih 18-19 metara otprilike s nekim prelazom i to je dobilo nekih 4-5 metara. No, pored toga, daj Stefane, objasni nam gde se mi to sad nalazimo. Pa, nalazimo se u delu jezera, popularno grlište selo se tu nalazi na manje od, ja mislim, kilometar, dva od nas. I to je popularni zaliv za ribolovce tu u grlište. Znači, to je ovaj deo gde se peca sve, bodorka, u onom delu kamena, tamo kod brane Smuđ, Grabljivica, Šaran preko puta, Miše vidio da se kupa, znači to je to. E sad, ima još par lokaliteta ovde na jezeru, imate sa Zaječarske strane tamo, možda se priđe selo Leskovac, tu je popularno mrestilište pa se peca neka babuška u proleće recimo, ili možda može čak i sada da se peca, ali koliko ja znam, u proleću se peca na baš ono većoj distanci. Tako da, to su dva popularna mesta za pecanje. Ima ih još. Što se tiče jezera, eto, bitno je da kažem da smatram da je jako malo krivolova ovde. I što se vidi po ribljem fodu koji je jako dobar. Od pre nekoliko godina vikenice i kamperi i dokovi ovi što ulaze u vodu i zauzimanje mesta od strane nekih meštana i Zaječaraca ili Knjaževčana je smanjen, odnosno skoro da ja mislim da i nema, zato što je zabranjeno i naređeno da se sve to skloni sa vode. Dobro je da ima ribolovaca i tih kampera na vodi, da na neki način i oni čuvaju vodu, da budu tu kad jednostavno kad je neko na vodi, zna šta se tu događa i krivolovci ne mogu da budu baš tako spretni i uspešni. Ali ovako mislim da se sad trenutno jezero baš dobro čuva, tako da. Važi republička redovna dozvola. Što se tiče ribočuvara, preko leta se vrlo često sretnu kada je koncentracija ribolovaca veća. I ovde se uglavnom javlja ta neka bez obzira na prisutnost krupne ribe i lepe ribe i bodorke, i deverike i po nekog šarana, oni su dosta strogi što se tiče te deverike ispod mere. Znači, na nekim jezerima, koliko sam ja primetio u Srbiji, na dosta njih sam bio, negde se i toleriše to jer se smatra da kao nije deverika. Ovde se ništa toga ne toleriše i sve se vraća u vodu, pišu se stroge kazne za to. To je neko moje iskustvo. E sad, naravno, ribočuvari nemaju baš, koliko ja mislim, kapaciteta, odnosno ljudstva da pokriju ne znam nija koje sve površine, ali za ono što imaju, mislim da dovoljno čuvaju trenutno ovo jezero. Sad ću ti kažem šta je. Prva bodorkica za danas. Pa ja bih rekao da se nalazimo u nekom delu Srbije koji je ipak nešto malo hladniji možda od Vojvodine, ajde tako da kažem. I moguće da je
riba ovde ipak već polako prelazi u neki zimski režim i da ovo sunce koje danas sija, a sve to poučen iskustvom zimi kad pecamo mi po našim kanalima deveriku i da nam sunce uopšte nije prijatelj. Stefane, šta ti misliš, da li se riba možda podigla gore? Pa definitivno da da. E sad, u ovakvom periodu i neko tmurno vreme sa nekom višom temperaturom, mislim da može da bolji ulov, ali zato i zbog ovakvog sunca i ovakvog lepog dana, mislim da će popodne da bude jako bolje. Odnosno, već imamo neke informacije da posle 12 sati bolje riba radi, a sad je pola 12, ja imam jednog kedera pa jednu bodorku, znači do sad je bio peš. Ako se sad javila bodorka, to znači da ja mislim kroz nekih 10-12 minuta da već treba da očekamo po neku, a za pola sata da krene malo lepši ulov. Pa ćemo da vidimo. Opet, jeste da nam sunce nije prijatelj, prija nama, ali ne i ribi, odnosno verovatno je gore, kao što kaže Miša, ali mislim da će da se spusti. Uporno hranjenje i plus da se malo to promeni za neki 2-3 sata i temperature, mislim da će to da bude okej. Okay. Si rekao 10-12 minuta ili 10-12 sekundi. Samo se nadam iskreno da nije kapitalni peš koji je upravo ušao u travu. Dobro, bodarka. Bodarkice. I to lepo. Može da bude još lepše. Kakvo žuto oko. Je li na hranu ili van? Na hranu. Mala bodarkica, ajde mala. Tih 10-12 minuta. Molim te, prognoziraj ponovo. Prognoziraj ponovo. Prognoziraj ponovo. Evo ga, još malo. Malo nam treba. Tu smo negde. Riba je tu negde. Samo još neke finese da odradimo i ja verujem da će sve to biti okej. Evo. Evo i Stefan Keder. Odlično. Bitno da riba počela da se javlja. Korak smo do sreće. Mada da ti budem iskren, Stefane, ja se ozbiljno razmišljam da aktiviram drugi štap, da stavim, malo si me onako polakomio sa onim crvićima, odnosno, pardon, sa deverikom, krupnom deverikom, i razmišljam se možda da aktiviram drugi štap, malo veću hranilicu, veće kapaciteta, i da to bacim tamo dalje, gde ono kad smo probali nismo imali trzaja. Pravam tamo dalje, možda na, ajde, nije feeder baš ribolov, ali na čekanje neko, da se možda javi neka deverika. Pa svakako veći mamac i veća daljina, veća dubina, mislim da bi trebalo generalno veću ribu da da. Ili veća bodorka ili veća deverika, ali ova naša daljina trenutno mislim da će da bude najaktivnija što se tiče ribe raznih dimenzija. U smislu aktivnog pecanja. Tako je, a i sami znamo da krupna riba često ne ide uz aktivno pecanje, već čekanje, tako da... Mislim da je to dobar predlog. Evo još jedna. Opa, evo i ovde. Ništa, 10 do 12 minuta. 10 do 12 minuta se pretvorilo u 10-12 sekundi. Samo ovo ne deluje meni uopšte da je bodorka. Jeste bodorka, neko je hranio klipovima kukuruza i pitaj Boga šta je ovo. To se meni zakačilo, ali bitno da sam ja uspeo da... Šta je ovo, pitaj Boga. Nažalost, kao i na većini naših voda, čast izuzecima, ali okolina i obala klasično obeležje, ajde da kažem, Balkana. Smeće na obali, flaše, kese od hrane. I koliko je, baš kad smo došli jutros i kad sam prokomentarisao koliko je voda čista, bistra, lepa, toliko je obala značajno loša. To je ogledalo svih nas i jednostavno to je nešto što ćemo da ostavimo svojoj deci, nažalost.
Idemo. O, kako je borbena ribica, kako se ona pravi važna. E, ušla je u travu, ali dobro je. A, keder. U, kapitalni. Kapitalni keder. A gdje je on bio do sada, to mene zanima. Kapitalni keder. Stefane, šta misliš, šta je u pitanju do sad jedno, ajde kažem jedno 6-7 ribica, što bodorki, što kedera, ali nema onako serijski da hvatam bodorku. Onih tvojih 12 sekundi dalo je rezultat. Sa 12 minuta tvojih predviđenih na 12 sekundi tu smo imali kao da nam je ušlo neko jato, ali pored toga skroz slabo. Šta misliš, da li smo uboli jedan od onih dana, jesenjih dana kad je riba negde, na sredini, popela se gore i tako dalje? Pa, što se mene tiče, mislim da jesmo, ali ajde da vidimo do kraja. Što se tiče vremena, jeste tako, a jedino što mogu da primetim je da je dan ima ovakvo vreme. Znači, nije bilo neke značajne promene, što možda igra veliku ulogu na Grleškom jezeru ovako teškoj vodi, da kad se desi neka promena, riba bukvalno totalno stane. A evo, ovih dana je radila ribi, nije se menjalo vreme, pa je malo i nelogično da sad neće, ali vidimo i po nekim informacijama drugih kolega da su izašli svi na vodu jer znaju da na neki način se javlja riba, a sad i oni ne hvate. Ja sam probao bliže, vidio si, probao sam dalje, probao sam sredinu. Sad sam sa malo težom hranilicom skroz tamo na sredinu, malo da se dobaci, ali ja ću da probam tamo preko 40-50 metara da dobacim jedno sigurnih pola sata. Pa nekad mi je to prošle godine davalo rezultata, doduše s one druge strane, jer je dosta pliće. Ovde po pravilu je u obali dublje, a tamo na sredini još malo dublje i onda na tamo već kreće ponovo plići deo. Pa ću da gledam taj prelaz neki, jer sam primetio neku aktivnost ribe tamo na površini, što kažeš ti, definitivno je u srednjem sloju, nije na dnu. Ali ajde da se nadamo da će uskoro da riba legne dole i zato ću i neke pola sata da forsiram isključivo mamce, kastere i sve drugo, pa ćemo da vidimo šta će da rezultat. Ma da je riba na dnu, mi bi počeli da pecamo posle toliko hrane. Evo ja, ti si forsirao više mamce i praškastu hranu, dok sam ja, evo, ubacujem ove mrvice u boji, ubacujem i pelet. Sve u nadi da kad i ako dođe neko jato, da će ga to zadržati. Međutim, očigledno tih jata nema. Ne da ih nema, nego očigledno da nisu na dnu dole, nego su u nekom sloju vode gde mi njih ne možemo da dohvatimo. Ti si probao i u nekoliko navrata, koliko sam ja primijetio, bacao si hranilicu odmah. Čim udari hranilica u površinu, si istresao sav sadržaj iz nje. Ne bih pokušao, pretpostavljam, u nekom tom sloju vode da pronađeš ribu, ali... Jeste, stavio sam ekstremno dugačke predveze i ovaj udice s razmjera, to mi manji mamac i veći mamac, ali jednostavno nisam ni u tom srednjem sloju propadanju na lakšu hranilicu plastičnu imao ribu. Znači, definitivno se nešto događa, ali vidjet ćemo. Mislim da ćemo da pronađemo ribu. Ako se malo prijavila bodorka, znači da je tu. Nije bila previše daleko, ja ću sad da ipak probam tu ekstremno daleko, pa ćemo da imamo kasnije bliže. Ali mislim da će to bude neki dobrih sat vremena pecanja kad bude krenuo da jasno, radi, jasno. Pa čak možda i neka deverika i to je to, kasnije već će da bude kao i jutros.